Pevač Adil Maksutović nedavno je objavio svoj novi singl posle dužeg medijskog zatišja, a ono što nas je zanimalo na samom početku razgovora je kako je zadovoljan reakcijama na novu pesmu. Pa evo, 3 dana je prošlo i što se tiče pregleda, komentara, lajkova, svi to negde naravno sada pratimo, posmatramo, analiziramo i zaista eto, drugačiju sam pesmu snimio i ljudi su jako dobro to prihvatili i posebno mi je drago. Ja sam zapravo snimio ceo album i ja sam sam odlučio da ova pesma bude prva u nizu i na 15 dana ću izbacivati svaku narednu. Tako da, eto, bit će za svako po nešto, ovo je nešto što mi kažemo modernije, svežije, drugačije. Potrudili smo se oko videospota da bude onako neka mala bajka i zaista su komentari fenomenalni. Važi za velikog perfekcionistu, pa ni ne čudi što je stvaranje albuma teklo polako. Kod mene ništa nije na brzinu, svaki ton je bitan i naravno svaki kadar, svaki frame onako je na svom mestu i ništa nije slučajno kad sam ja u pitanju. Neke njegove kolege poput Tete Irović izbacile su čitav album, a mi smo ga pitali zašto se on nije osudio da povuče isti potez. Mnoge kolege su izbacile, ne znam, proteklih 2-3 godine, izbacili su čitave albume i onda se izdvoji jedna, dve, jel? Jer ti kad izbaciš sa jednog YouTube kanala 10 pesama, prosto nemoguće je da budu u žiži svih 10 pesama. I onda, onoliko koliko sam ja posvetio pažnja, verujem i drugi, celom projektu, mislim da svaka pesma traži određeno vreme za promociju i mislim da je ovo dobar neki plan da čitavo, da kažemo, proleće i leto budu neke moje pesme aktuelne i da ljudi koji vole prosto moju muziku stalno imaju nešto novo. A kako njegove pesme ponekad govore i o letnim avanturama, Adila smo upitali da li veruje da iz veze za jednu noć može da se izrodi ljubav i brak. Što se mene lično tiče, ja sam upoznao moju suprugu kada je ona imala 6 godina, ja 11. Tako da za mene to ne važi, zato što se mi poznajemo ceo život i zajedno smo 18 godina. Tako da nisam ja možda najbolji primjer za to, jel? Ali sigurno sam da postoje, naravno. Takvu ljubav. Adil je inače jedan od najobrazovanijih ljudi na estradi, završio je čak 2 fakulteta, a pre pevačke karijere je kao briljantan matematičar davao i časove iz ovog predmeta. Vidi, što se tiče tih nekih privatnih časova matematike, istina, imamo i jednog svedoka koji je, ajde kažemo, iz sveta show biznisa. To je Deki Janković, inače klavijaturista iz Allegro benda. Da. Pitajte Deki ako mu je davo časove matematike. Zaista je to bilo tako. Pomagao sam prijateljima nekim mojim kada su imali, eto kažem, neke nedoumice, jel? Jer sam ja u srednjoj školi bio zaista fantastičan i prvi neki, ajde kažemo, fakultet koji sam studirao bio je elektrotehnika, gde je prosto preduslov da ti matematiku i fiziku znaš dobro. A s tim u vezi, to nešto što sam ja, da kažeš, kapirao, matiš, to ne znači da sam ja to toliko voleo, da sam želeo, ne znam, celog života se bavim time. Kada dođete na fakultet, shvatite da treba da prostite da se oznoji guzica, dobro da bi se završila elektrotehnika, a ja sam već u 4. godini počeo da pevam i shvatio da je to moja najveća ljubav. Tako da sve ovo što se tiče školovanja kasnije je bilo u početku da ispoštujem roditelje, jer su oni bukvalno ceo svoj život i svaki zarađeni dinar ulagali u mene i sestru i brata da završavamo škole, a kasnije sam ja to shvatio koliko je važno i koliko mene znači, koliko je mene izgradilo baš to neko moje školovanje, što opet ne znači da bi bio lošiji pevač da nisam eto, kao, završio fakultet. To nema veze s tim, ali ima i tekako veze i sa javnim nastupima i sa odnosom prema medijima. Ne, to si sad lupio. Ali ima naravno da je obrazovanje jako važno za bukvalno svaku sferu, jel, društva.